Opština Svrljig obeležila je svoj dan. Predsednica opštine Jelena Trifunović tim povodom dodelila je veliki broj nagrada i priznanja za podršku razvoja ove opštine. Ministar bez portfelja Milan Krkobabić jedan je od dobitnika prestižnog priznanja Majska plaketa za doprinos u pokretanju zadruge Svrljižanka. Svrljižanka, zadruga koja ima veliki broj zadrugara i kooperanata, prošle godine je povukla bespovratnih sredstava 11,4 miliona dinara. Investirali smo to na jedan pravi način, očekujemo da pokrenemo ovde privrednu aktivnost i to onako kako se ovde može pokrenuti. Ovde ne treba očekivati velike investicije, velike poduhvate, ovo je mali deo Srbije, ali prepoznatljiv. Dobitnik majske plakete je i Marko Blagojević iz Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Republike Srbije. Ja se nadam da je ona nagrada za dosadašnji zajednički rad i nije namenjena samo meni, nego i vladi Republike Srbije i opštini Svrljig, jer smo u partnerstvu izveli jedan relativno veliki projekat, vredan pola miliona evra, obnovu ove škole Dobrila Stambolić. U planu imamo realizaciju druge faze obnove ove škole koje će uključiti i izgradnju toplovoda i toplifikaciju javnih zgrada koje se nalaze u okolini ove škole i završetak sportske hale. Blagojević je najavio da će do završetka projekta biti uloženo oko 1,5 miliona evra u opštinu Svrljig. Predsednica opštine Jelena Trifunović čestitala je svim dobitnicima nagrade. Svim svojim sugrađanima i vama gostima i dobitnicima ovogodišnjih nagrada najpre želim puno zdravlja i uspeha. Jer ukoliko imamo zdravlje, lako ćemo ostvariti sve ono što smo zamislili. Pohvalnici i priznanja ovom prilikom dodeljene su i velikom broju javnih preduzeća, ali i privatnim licima koje promovišu i pomažu razvoj opštine Svrljig.